Izuzetno, izuzetno bitna utakmica za nas iz više razloga. Pre svega jer smo nekim kiksevima u prethodnim kolima došli u situaciju gde se dovodi u pitanje plasman među četiri najbolje ekipe u Srbiji. Svaka utakmica nam je bila veoma bitna i svaku utakmicu smo morali da idemo na pobedu. Ušli smo oslabljeni neigranjem nekih bitnih igrača, ali ušli smo veoma jako, kako smo i očekivali, kako smo se dogovorili, odigrali svih 40 minuta na jednom veoma visokom nivou, pogotovo s energijom u odbrani i nijednom nismo doveli pobedu u pitanje. Hvala, ništa, jednostavno polo treninga otvorilo se i nadam se da će biti još.